Sunburste, treba da se preseliš bliže Ponyville. Nakon ovog uspeha, princeza prijateljstva će te sigurno slati u nove misije. To ne ide baš tako. O, vidi koliko je sati. Trebalo bi da krenemo sad kad smo rešili problem sa prijateljstvom, zar ne, Starlight? Da, ali ipak, ja nisam sigurna da smo ga rešili. Kad rešimo problem sa prijateljstvom, naša slatka obeležja treba da sijaju. A, ne budi razočarana, štrudlice. Sve će tata da reši umesto tebe. Oh, mog tatu nije pozvala mapa u Twilightinom zamku, nego mene. Kako ćeš da objasniš ovo princezi? Šta je tvoj plan ako izgubiš zadatke sa prijateljstvom? Mama, ona, to nije, to je... Koristi reči, Sunburste. Izgleda da ipak niste vi problem koji je trebalo da rešimo. Pa, sad ne znate ni zašto ste ovde. Moramo da rešimo ovo pre isteka vremena. Mama, nema vremenskog ograničenja. Znači, došli ste u veoma dugu posetu. Možeš da budeš u svojoj staroj sobi, pčelice Bico. Ista je kao kad si ostavila. Moramo da pronađemo ovaj problem s prijateljstvom odmah. Znam da treba da obavite taj svoj poslić, ali Stellar i ja znamo grad mnogo bolje od vas. Tako je. Nijedno od vas godinama nije dolazilo kući. Treba vam naša pomoć da biste uspeli. Pretpostavljam da je tako. Ja već imam neke ideje. Ja! Draži su mi bili kad su se svađali. U redu. Sad kad sam vam objasnio kako je Cyrus Hollow osnovan, možemo da počnemo da istražujemo sve moguće probleme sa prijateljstvom koji su se možda s vremenom razvili. Cijenim lekciju iz istorije, tata, ali moram da nađem problem odmah. U sadašnjosti. O, medenjaku moj, pa kako ćeš to da uradiš bez cele priče, ha? O, naravno, znam koliko ti je teško da budeš mirna i usredsređena, pa da li ćeš biti mirnija ako ti dam tvoje ćebence? Pa naišao si na prepreku, ali ne brini. Znam tačno šta treba da radiš. Da napravim plan? A ja ga već imam. Prvi korak, ispitaj sumnjivce. Drugi korak, koristi talenat da rešiš problem. Treći korak, ubedi princezu da te pošalje na još misija. Mama, to ne funkcioniše tako! Aha.